I pozdrav ljudi, dobrodošli u uvodni klip ovog našeg kanala Slice Productions. Znači u ovom klipu ćemo reći šta će naš kanal, čime će se baviti, kako će klipove izbacivati i tako to. Znači prije svega Slice Productions, znači mi ćemo postavljati, znači ja i moji drugari ćemo snimat, znači pravit ćemo razne skečeve, tako neke klipove, zatim gameplayove, multiplayer i tako to, znači bit će raznih klipova. Znači mi smo novi, tako svaka podrška dobrodošla, tako da lajkujte, šerujte, komentirajte, subscribirajte se na naš kanal, znači mnogo nam to značilo. I znači, eto, kao što sam rekao, možete svašta očekivati, znači sada ide i raspust, tako da će biti više klipova, trebalo biti. I znači, bit će veoma zanimljivo. Inače, ja imam već svoj kanal na kojem snimam klipove, znači TNT Doom. Znači, link će biti u opisu videa, znači ako želite posjetiti moj kanal, posjetite ga. Znači, ja snimam sa svojim drugarima, znači već smo snimili jednu epizodu Minecrafta, run igra se zove, znači mini igre, i ispalo mnogo moćno, nije lagalo, nije bilo nikakvih poteškoća, znači bilo je ekstra. Preživljavanje smo probali snimati, ali nešto je lagalo i nismo uspjeli baš snimiti kako treba. To ćemo nastaviti da naštimamo i tako to. Možda ćemo snimati još FIFA World, CSGO, ne znam, neke tako igre koje mogu multiplayer. I sam pisu to možete očekivati, tako to, znači bit će veoma zanimljivo. I eto, to je to što se tiče ovog uvodnog klipa, znači vidimo se u prvom klipu koji će izaći uskoro, i veliki pozdrav za vas od mene, znači pozdrav, čao!